O programima u oblasti kulture planiranim za ovu godinu razgovaralo se na sastanku u gradskoj upravi, na koji je zamenik gradonačelnika Miloš Colić pozvao direktora ustanova kulture i direktora turističke organizacije Pirot. Ono što sada hoćemo jeste da pokušamo malo da redefinišemo odnosi i nadležnosti u implementaciji tih programa kulture, a pre svega inspirisani objavljenim javnim konkursom koje je raspisalo Ministarstvo kulture, koji se zove Gradovi u fokusu. Taj poziv je pre svega okrenut ka infrastrukturi, međutim finansira i programe i on je namenjen jedinicama lokalne samouprave, ali takođe i ustanove kulture imaju posebno pravo da na drugim javnim pozivima koji su vezani za programski deo konkurišu i ja želim ovde da sa svim direktorima ustanove kulture pre svega popišem njihove potrebe, mimo projekata koji mi već u gradskoj upravi imamo. Jedan od najvećih projekata je izgradnja sajamskog prostora. Colić dodaje da je ovaj prostor važan kako se ne bi zauzimala hala K tokom održavanja sajmova i manifestacija, a da bi on bio pogodan i za organizovanje regionalnog prekograničnog sajma turizma koji je u planu. Vrednost tog projekta je oko 60 miliona dinara. Mi ćemo to konkurisati do 31. januara na programu EU Pro, gde želimo da uradimo energetsku efikasnost, zamenu stolarija, deo mašinskog projekta i jedan mali deo opreme, kako bismo sa nekih 21 milion bez PDV-a uspeli da bazično opremimo taj projekat, odnosno ga osposobimo, a kasnije ima još, mi smo fazno to projektovali, kako budemo postizali što iz izvornog budžeta, to od drugih donatora, da to sređujemo iz faze u fazu, ali da bude ipak na nekom nivou da možemo da ga upotrebimo. Traže se izvori finansiranja i za druge pripremljene projekte. Među njima i uređenje sale u Domu vojske, projekat vredan takođe oko 60 miliona dinara. Izgradnja i opremanje otvorene scene u dvorištu istorijskog arhiva, čije je procenjena ukupna vrednost oko 25 miliona dinara i sanacija biblioteke za šta je potrebno nešto više od 11 miliona dinara. Ne vučemo sve iz rebalansa, nego da pokušamo da neka sredstva obezbedimo i mimo našeg izvornog budžeta, kao što je možda energetska efikasnost u Domu kulture, rasveta u pozorištu, razglasni sistem i rasveta za malu scenu, da pitamo i arhiv, i muzej, i galeriju, i pozorište, šta je sve ono što je njima potrebno. Pozvao sam i direktora turističke organizacije da govorimo o manifestacionom turizmu, o učešću kulturnih programa u manifestacijama koje turistička organizacija takođe realizuje i da napravimo jedan projektni predlog koji će bude kvalitetan. Ja sam juče išao u Ministarstvo kulture i ići ćemo ponovo u četvrtak da pokušamo da što više dobrih ideja obrazložimo i da to bude osnov za dalje finansiranje. Colić ocenjuje da bi ova godina mogla da bude jedna od najuspešnijih u oblasti infrastrukture u kulturi, ukoliko se napravi iskorak ka realizaciji pripremljenih projekata.